Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je sada vama već dobro poznati Vladimir Savić. Zdravo, Vladimire. Poštovanje Nešo vama i vašim gledalcima. Danas imamo, u stvari nastavit ćemo priču o veoma interesantnom nekih godinu dana tvog života. Ali pre toga, Vladimire, prvo da kažemo da su prve dve emisije stvarno izazvale veliku gledanost i pažnju javnosti. Bilo je poruka kad će opet Vladimir, čekajte malo. Ali pre toga, gledajući one komentare, mada se ja previše ne obazirem, ima tamo svašta, ali zaista ljudi su pitali da li si namerno napravio lapsus kad si rekao Bora Novaković. Ja te nisam prekidao, jer ništa mi nije bilo jasno. Svi znamo da su dva čuvena načelnika policije, Bora Banjac i Mile Novaković. Ali također znamo da je Vladimir Savić kao iskusni obaveštajac verovatno namerno napravio lapsus pa rekao Bora Novaković. Evo, sad nam ti, tako, to pa ćemo nije, preći na. Ok, to uopšte nije lapsus. Nisam znao da će ta rečenica toliko izazvati pažnje kod ljudi. Međutim, o čemu se radi? Svima je poznato, za vreme Sablje su njih dvojica vodili celokupnu akciju tadašnjeg Bora Banjac i Mile Novaković. Da. Međutim, kada su napravili onu veliku grešku sa hapšenjem ubica generala Boška Buhe, tada su ih u službi bukvalno tako prozvali Bora Novaković i Mile Banjac, što je u jednom kontekstu među operativcima bilo posprdno za njih dvojicu, jer je nakon svega dokazano da osumnjičeni koji su proveli dosta vremena u pritvoru za konkretno ubistvo generala Boška Buhe, nažalost oni nisu ti izvršioci, a da su i sam taj limar izvesni je svedočio kroz šta je sve prošao i kako je to uopšte bilo montirano. Pa čak imamo sad i izjave osuđenih pripadnika zemunskog klana koji svedoče istu priču koju su i oni pričali, to jest negirali od početka da u to nisu umešani. Međutim, ova dva visoka tadašnja oficira policije su sproveli takvu jednu katastrofalnu istragu da mi do dana današnjeg ne znamo ko je zapravo ubio policijskog generala Boška Buhu. Iako postoje indicije, sudski epilog za to još nemamo. Tako da je to iz službe, znači nemoguće je da se napravi lapsus, ali nisam znao, stvarno, dosta smo pričali, pa nisam ni stigao da detaljno baš to pojasni. Kvalifikovat ćemo kao tvoju ironiju. Više ironija, možemo tako. Dobro. E, sad da dođemo na ono što bi trebalo da bude tema naše emisije. Godinu dana si proveo u azilu, samo molim te, mi smo načeli, počni tu temu, kako dolaziš ti do toga da odlaziš u politički azil. Krenule su masovno julske demonstracije 2020. godine. Putem društvenih mreža postoje snimci, postoje i moji intervjui za tadašnjih par, nazovi, slobodnih medija, iako medije nisu generalno slobodni, bar ti koji kažu da su slobodni i nezavisni. Jer svako svakog finansira, odakle tehnika, odakle novac za plate. Ali dobro, primećujem šta se dešava ispred Skupštine prvu, drugu noć. Primećujem operativce službe koji svesno napadaju pripadnike službe koji su u kordonu. Izazivaju se incidenti, a primjena policijskih ovlašćenja je prema mirnim demonstrantima. Znači, niko ne hapsi lica koje izazivaju sukob ispred Skupštine, to su pripadnici službe. Ja tada pišem jedan post koji je izazvao bum u tih dana i bukvalno svi ti mediji od Lista, Danas, Nove, N1, Vremena i sad još ne mogu da se setim kojih, prenose moj post, onda me intervjuišu. Ja taksativno navodim da se radi o Odeljenju za posebne akcije policije koje je oformilo tadašnje rukovodstvo MUP-a Nebojša Stefanović, Dijana Hrkalović, sa ciljem da se agenti policije ubace u demonstrante i izazovu haos kako bi od mirnih demonstracija, znači mirnih demonstracija, stekli se uslovi za upotrebu policijskih ovlašćenja. I to se svuda u svetu dešava, da se ne lažemo. To se dešavalo i 5. oktobra. To se dešavalo uvek. U knjizi Gorana Živaljevića Služba, jasno je, on je detaljno objasnio kako je služba izdavala naređenja da se agenti tadašnjeg DB-a infiltriraju među demonstrante i ukoliko dođe
do ulaska demonstranata u SIF 2, gde je bio Beogradski centar službe državne bezbednosti, oni samo naprave krug, uđu među demonstrante i viču drži udbaša, hvataju udbaša i da pritom pokazuju na prste na ljude koji nemaju veze sa službom. Nešto slično se tada i u julskom protestima dešavalo i koje što je stvarno izazvalo jednu brutalnu reakciju policije gde cilj vlasti bio da se izazove sukob i mržnja između pripadnika policije i naroda. Narod i policija, nema policije bez naroda i nema naroda bez policije. Međutim, za one koji su na vlasti uvek odgovaraju, pogotovo kad su masovne demonstracije, pritom to su bile spontane. Niko nije pozvao. Narod je izašao posle onog najave da će Vučić ponovo da zatvori građane. Narod je masovno više izašao na ulice i krenulo. Naravno, tu su se uključili i lideri opozicije tadašnjeg Saveza za Srbiju, kome sam ja pripadao kao 11. lider takozvane koalicije, da nas je bilo 20. Prvu i drugu noć ja se nisam pojavljivao na ulici, već sam pratio medije, prepoznavao lica i javno govorio u svojim lajvovima šta se dešava oko Skupštine. Onda su sledili intervjui i tada je počela opšta hajka nadamno. Od strane mog prijatelja koga sam prošli put pomenuo u emisiji iz vojne službe, označen sam da sam ušao u crveno i da više nema zezanja da moram da izađem iz države. Nabavili su mi ugovor jedne firme koja se bavila transportom vozači kamiona iz okoline Novog Sada, gde ja faktički, pošto je korona i sami znate, izlazak iz države je bio ograničen, da su mogli samo vozači kamiona da izlaze pod određenim uslovima, da jednostavno oni testovi, sve ono što je bilo potrebno u tom momentu niste mogli da izađete. Ja sam imao taj, slobodno mogu reći, falsifikovan ugovor, gde ja nikada nisam radio za tu firmu, moje ime i prezime, jer prilikom izlaska iz države, pored pasoša, vi prikazujete ugovor o radu na granici, gore na Horgošu, gde smo mi izašli, gde ja faktički idem da neki kamion koji je kupljen dovezem u Srbiju i idem za Nemačku. To je jedno opšte ludilo tada krenulo, tu su krenule i razne pretnje i jednostavno osjećaj kada baš ono da si ugrožen. Ja nisam želeo, iskreno rečeno, da izađem iz države, ali na nagovor moje porodice, pogotovo moje majke, bilo je idi, samo se skloni. Veoma je opasno. U tom momentu to je i lako proverljivo. Samo kažem, koji je to mjesec? Znači, već se završava jul i ulazimo u avgust. 2020. Samo moment, znači, da ne preskačemo ovaj deo. Aha. Ovo je lako proverljivo. Nakon mojih intervjua koje sam dao za list Danas, Nova, N1 i Vreme, usledila je tužba tadašnjeg ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića, ne prema meni koji sam dao intervju, već tuži medije koji su preneli moju izjavu, znači moj intervju. Nebojše, i tuži ih za klevetu i oštetu od 1 ili 2 miliona dinara. Znači, to kad ukucate na Google, možete proveriti jer su oni to ljudi već i objavili. Ja izlazim iz Srbije tako što idem kao vozač kamiona. Izlazim u Austriji i odlazim u policijsku stanicu za azilante, gde se u Beču, u 15. bicirku. Sad, ja nikad nisam dobro savladao nemački jezik. Frendem polis azilm se zove azilska policija, gde odlazim i prijavljujem se da zahtevam politički azil. Naravno, ja sam krenuo pripremljen odavde i ovim putem želim da se zahvalim mom prijatelju i drugu Vladi Gajiću, narodnom poslaniku i funkcioneru, advokatu Narodne stranke, koji je napisao pismo da je meni ovde ugrožen život iz razloga tog, što možete vidjeti. Ja sam... Imamo fotografije, ja sam, gledat ćemo ovaj tvoj razgovor da ilustrujemo fotografije. U redu. Znači, Vlada Gajić je prvi čovjek koji pravi taj korak, kad je i on sam putem svojih kanala procenio da je meni život ugrožen. Također, pismo koje potvrđuje moje navode da sam ovdje ugrožen uputio je i Sava Manojlović iz udruženja... Kreni promeni. To je sada Kreni promeni. Tada su bili udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti. Da. Pismo da sam stvarno ugrožen, dala je Demokratska stranka, znači koalicioni partner iz Saveza za Srbiju, ja sam bio zamjenik predsjednika Udruženja građana Pokret za bezbednu Srbiju, koji je bio u Savezu za Srbiju. Također, pismo
koje potvrđuje moje navode dala je i tadašnja stranka Slobode i pravde koja se tek osnovala sa potpisom Dragana Đilasa, tadašnjeg jednog od lidera Saveza za Srbiju, a sada najbližeg saradnika Aleksandra Vučića u de facto koaliciji. Dobro, to si ti rekao. Ajde. Ja sam to rekao i ja to tvrdim. Ja sam s njima najviše vremena proveo da slobodno mogu da tvrdim. Oni veoma dobro znaju ko sam ja znam ko su oni. Dobro. Dolazim tamo, ja sam u tom momentu jedini legalan tražilac političkog azila. Penjemo se gore na četvrti sprat. Znači, sprovode me policija, ja sam došao, pokazujem pasoš, pitaju me na engleskom zašto sam ovde, ja kažem došao sam, tražim politički azil. Dobro, izvolite, gore, operativac silazi, penjamo se na četvrti sprat i gore je grupa dovedenih ilegalnih migranata. Tu je Sirija, Somalija, Mali, Bali, Afganistan, Jemen, ceo, maltene ceo Bliski istok. Ja tu čekam nekoliko sati, sedim, imate onako jedan ogromno prostorije, imate drvene klupe, sedite. Ja sam odmah predao pasoš, sačekao sam možda jedno 2-3 sata i onda se pojavio prevodilac. Iako sam ja rekao ja mogu da dajem izjavu na engleskom, oni kažu ne, ipak morate na maternjem, taka je procedura. Međutim, ja sam već znao i po gestikulacijama njihove policije da dosta dobro razumeju srpski, jer nije tajna, u bečkoj policiji dosta radi naših ljudi sa ovih prostora. Kad kažem naših ljudi sa eks prostora koji su već godinama tamo, stekli su njihovo državljanstvo i rade u policiji i razumeju balkanske jezike, i u tom momentu kreće moje ispitivanje. Ko sam, šta sam, odakle sam, razlog. Sve što sam izjavio, ja sam i dokumentovao papirima. Izvini, to su neka civilna lica administracije? Ne, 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 to ti je policija za strance. Da, kao što i mi imamo policiju. Austrijska policija za strance. Dobro. Gde podnosite, kao i ovde u Savskom vencu, što je odeljenje za strance, gde azilanti dolaze, predaju dokumenta ili ih dovedu tu, utvrđuju im se identitet i onda oni, da li su tu da podnesu zahtev za azil ili su samo u prolazu, tako i tamo. Ja tu obavljam, dajem izjavu nekih dobrih 3 sata. Svo vreme ja pratim reakcije njih koji me saslušavaju, njih je više bilo operativaca tu, naravno uz prevodioca, gde oni jednostavno očima pričaju dok ja dajem izjavu i odgovaram samouvereno, tečno, jasno, bez uvrijednih formi. Kada su oni videli šta se dešava, oni su meni odmah istog momenta vam oduzimaju pasoš. Pasoš ostaje deponovan u policiji sve dok ste vi u procesu dobijanja političkog azila. To je bio 14. avgust, ako se sada ne varam. Mislim, po papirima može se vidjeti tamo, postoje datum i vreme da sad već 3 godine od toga prošlo. I odatle oni mene šalju u azilski centar u Trajskirhen, koji je na nekih 40 do 50 km od Beča. Ja ih pitam, ali vidite, zašto bi ja išao u azil, u smeštaj, kada ja legalno zahtevam, ja nisam poput ovih koji su prešli ilegalno granicu, čiji identitet ne možete odmah da utvrdite. Kaže, procedura je taka da vi morate. Tako. Okay. Za to vreme mi uzimaju DNK, otiske prstiju, čak se i šalim sa operativcem mladim bečkim policajcem kad smo došli na sistem za uzimanje otisaka, pitan ga, jel mogu ja sam sebi da uzmem otisak? On se smeje, pošto se spetljao prilikom uzimanja otisaka na sistemu, a mi takav identični imamo u Srbiji, ja kažem, mogu ja sam sebi da uzmem otisak? I on kaže, ma nije problem. Naravno, on je to završio i ta baza podataka, znači kad vam uzmu, skeniraju vas, prvo slikaju, pa idete na skener, pa vam uzimaju DNK, uzimaju odmah otiske i šalju u bazu Europola. Na dosijevu, kad vam formiraju dosije, tad sam prvi put dobio oznaku T sa znakom pitanja. Ja sam znao šta znači slovo T, ali sam hteo baš da ih pitam još jednom, da mi samo potvrde. T znači terorista. Da li si terorista? Zašto? Na navali migranata, kogod dođe da traži političke, znajući ko sve sa tim migrantima dolazi, oni svakom stave oznaku T i znak pitanja. I ja kažem, evo super, ovo sad u moj onaj CV, pored svega u životu što sam bio, evo sad imam i T kao terorista.
Naravno. I odatle, znači, prelazim u Trajskirhen, dolazim u Trajskirhen, to je stara vojna kasarna u kojoj su Rusi bili nakon Drugog svjetskog rata, dakle su se povukli. To je pretvoreno u jedan veliki azilski centar. Tamo ulazim, odskačem od svih, i po visini, i po težini, u svemu. Oni su svi ljudi iz Bliskog istoka i sad pojavljuje se jedan Belac među njima. Prvo što me prvi socijalni radnik pitao u azilskom centru, bilo je: šta ćete vi ovdje? Ja kažem: tražim azil. Kaže: dobro, malo odskačete. Ja kažem: to da li odskačem ili ne, ali ja sam ovdje isti kao i svi ovi ovdje ljudi što vidite. Tu su i žene i deca i odrasli i sve. I onda prvi moment, ono kad ulazite, nije to zatvor, to ne može reći da je zatvor. Biti u zatvorenu azilu i proživjeti azil je gore nego zatvor. Država koja se osudi, Nebojša, u zatvoru vam iole garantuje neku bezbednost. Kroz zatvorsku službu, kroz resocijalizaciju, kroz ovo, kroz ono, mada naravno da napadi, tuče, ubistva po zatvorima se dešavaju. Ali opet i uređenije. Azili, to je bukvalno ograđen prostor gdje ste samo nabijeni, imate neko spoljno obezbeđenje azilskog centra, recimo na prijavnici, okolo, par kamera, tako negdje na uglu, ostalo kako se snađeš. Slike iz azila isto ćete moći da pogledate, da, koje da. Sam i uslove u kojima oni drže. Pazite, Evropska unija. Kada pogledate sada kako su ovdje u Srbiji smešteni azilanti, u našoj državi koja uopšte ne može ekonomski i financijski se meri sa Austrijom, i kako sam ja uslove dočekan tamo kod njih, ovi ovdje žive u hotelu sa 5 zvezdica kod nas. Znači, koliko mi brinemo o azilantima u odnosu na tu bajnu Evropsku uniju. Tu provodim nekih 12 sati. Oni su ludaci bili za vreme one korone. Pošto sam tek stigao u azil, moraju da vas prebace 15 dana oni to zovu izolaciju. Švehat, to je poznati aerodrom, bečki aerodrom Švehat. Preko puta same piste nalaze se kontejneri za azilante, ispod vas je autoput. Dobro, autobus dolazi po nas iz Trajskirhena, vraća nas u Švehat, i u Švehat kad se uđe među te kontejnere, vi ulazite u pakao. Ulazite u jednu jamu punu fekalija. Ali bukvalno rečeno. Autobus staje, prolazite kroz prvu kontrolnu žicu. Na žici kao u američkim filmovima. Stigao autobus, ko je stigao? Oni svi skaču onako na žice i gledaju. Tu su i drogirani, i pijani. Iako su oni islamske veroispovesti, gdje je ekstremni islam, zabranjuje korišćenje toga. Pa tu su razni vid opijata. Hašiš se osjeća na sve strane, marihuana. Vide se i ovih što se fiksaju heroinom. Znači, to je jedan užas šta vi vidite. I sad ja prolazim, vučem kofer. Ima i žena, muškarca. U ovom konkretnom Švehatu su bili samo muškarci. Samo muškarci. I sad ja prolazim prvu žicu, drugu žicu, i tu vas čeka prvi bezbednjak. Znači, uvijek kad je grupa tu, kad nova grupa stiže, dolazi njihov bezbednjak iz odjeljenja za strance austrijske policije i njihove bezbednostne agencije koja se zove BFA. To je nešto Bundesfremdenasyl, njihova agencija. I sada, naravno, pošto ja odskačem od svih njih fizički, mene prvog ovako izvaju sa strane i sprovode u drugi kontejner, gdje je tu kao njihov personalni deo, saopštavaju mi koja sam soba i stavljaju me u sobu, vidjet ćeš na jednom od slika, soba koja je označena za veoma opasna lica. Piše cimer, soba, crvena su slova. Crveni je papir sa crnim slovima. Ja sam označen od strane austrijskih vlasti, iako sam se legalno prijavio za politički azil, kao veoma opasna osoba. Bezbednjak, majstor borilačkih veština, odlično govori engleski. Znači, ja sam njima u tom momentu jako zanimljiv bio u odnosu na sve ove. Iako su meni sve znali, da sam član Međunarodno policijske asocijacije IPA Srbija, da sam ja njima pokazao tu značku. I tu me ubacuju. Prve cimere dobijam iz Sirije. Koliko vas je u sobi? Varira. Aha. Znači, u tom momentu u sobi varira, nekad nas je četvoro, nekad nas je osmoro, nekad i desetoro.
sve zavisi. Sistem ćete videti na slikama, to su klasični vojni, oni zatvorski kreveti, jedan iza drugog, uslovi katastrofalni i sad se nalazite u situaciji kada oko vas je arapski jezik, delom turski, iranski, onda ovi afrički jezici i vi nemate s kim da pričate. Engleski? Jako retko i to, a to ću objasniti, ja bih vas zamolio da me to posebno pitate, da, zato što ću objašnjavati i strukturu njihovih ćelija, kako oni deluju. Aha. Dolazite u situaciju kada vi krenete engleski, a pričate, oni vas ne razumeju. Vi je logično. U tom momentu spasom jedino bili Turci. Jer mi sa Turcima imamo nekih 9000 zajedničkih reči. I organ, čaršaf, čarape i tako dalje. Neke reči gde Turke možete malo da razumete. Na osnovne stvari, većinom sve je to bilo na pantomimu, rukama, snalazi se. Ali ovi glavni koji znaju engleski jezik, znači svako od njih, da li si iz Sirije, da li si iz Irana, dosta Iranaca je bilo koji su pobegli u azil, a iz Afganistana, pa je bilo i Pakistanaca, Indijaca, kažem ti, jednostavno pola Afrike, Mali, Bali, imaju svoje vođe grupe koje govore engleski, a ovi ostali ne govore. Dok sam ja pokapirao ko zna, ko ne zna, jednostavno to je bilo taj govor tela. I naravno, prvi incidenti tu kreću. Ja sam ušao, bilo je jako vrućina. Avionska pista je blizu, toplota je ludačka. Nemate hladnu vodu, voda vam je topla non stop da se ohladite. Klima uređaj naravno ne postoji. Autoput je ispod vas, znači isparenja nenormalna. I ja sam ušao u toalet da se osvežim. Ja inače o religiji ne volim da pričam, jer smatram da je to privatna stvar svakog pojedinca. Ušao sam i krenuo sam da se prekrstim. Kažem, aj sad Bože pomozi, nova životna borba kreće. Nalazim se u paklu. Tada je trojica Libijaca uletelo za mnom i izvadili su sečiva da me izbodu. Naravno, nisu znali na koga su naišli, tada jednostavno pobacao sam ih bez problema. Jer inače, ja sam diplomirani sportski trener borilačkih sportova i veština. Specijalizacija mi je odbrana od hladnog oružja. I tu se dešava situacija da sam... Vodio sam računa da ih ne povredim, jer samim tim i kada je došlo do preloma ruke, automatski kršenja pravila kuće, bez obzira što su oni vas napali, on ima tešku telesnu povredu, vama se prekida azil. To je više bilo poluga i bacanja, oduzimanja bodeža, improvizovanog bodeža i tog bacanja u WC šolju. Bukvalno bacanje, u stvari čučavac, to nije WC šolja, to su čučavci postavljeni u tom kontejneru. Tu sam nalupo šamare i istero napolje. Mislim, fizički su i onako bili sitni od mene, ali oni su vidjeli da se ja krstim i to njima zasmetalo. Dosta su mi pomogli u samom azilu tamo u Austriji pri tim humanitarnim organizacijama koje donose pakete, naši ljudi poreklom iz Sandžaka i ovim putem moram da ih pozdravim. Oni kad su došli sad, tamo dobijaš hranu, dobijaš deo odeće, obuće, međutim ja sam imao to sve, nisam uzimao, ali moraš da dođeš na ček listu da se upišeš. I ja krećem engleski, ovi me pita, kad sam čuo prvi put naš jezik u tom ludilu, dakle se, kaže mi Srbije, kaže, pa ja, kaže, pa mi smo naši, ja sam poreklom iz Sandžaka, ovde radim pri humanitarnoj organizaciji, govorim turski i arapski. Sve što ti treba, javi nam se, tu smo. I ovaj put porodicu Selamović moram da pozdravim iz Beča, poreklom iz Sandžaka, iz Novog Pazara, čiji su članovi porodice radili tu, koji su mi mnogo pomogli. E onda su mi oni ljudi prenosili, pazi, upao si u oči ovim Libijcima, upao si u oči Marokancima, odskačeš, obrati pažnju, ova reč znači ovo. Ja sam već te neke reči zaboravio, su jako teški izgovarati na arapskom, ali su mi naši ljudi, koji već godinama tamo žive, dosta pomogli da razumemo o čemu se radi. Sam azil u Švehatu je podeljen na 4 sektora. A, B, C, D, I, E. Mislim da na nekim slikama kontejnera u levom desnom uglu možete vidjeti oznake. To su sektori. Gde između sektora
postavljena žica da bi ih se fizički odvojili. Libijci su u sukobu sa Sirijcima. Marokanci su u sukobu i sa Libijcima i sa Sirijcima. Afganistanci su u sukobu sa svima. Čečeni su izdvojeni posebno. Čečeni su, to je inače našim ljudima koji žive u Austriji jako poznato da je trenutno najjača mafija u Beču u stvari čečenska i da sa Čečenima nema igranja. Tako da u svakom momentu kad god se krećeš kroz taj azil, tu žicu, moraš da vodiš računa i da se non stop okrećeš kad će ko da ti prileti da te izbode. Dolazak do azila kolima, ovih koji su već dobili azil, prebacivanjem paketića, opojnih droga, je konstantan. Stekao sam utisak da austrijska vlast, jednostavno, njih uopšte nije zanimalo policiju šta se dešava unutar azila. Iskreno rečeno, evo brutalno ću reći, njima je više očito odgovaralo da njih što više tamo pomre nego što bi dobili pravo na azil. Svašta se u tom momentu dešava i ja šta radim? Ja gde god da krenem u svetu nosim svoj kimono. Budo kodeks. Imamo slike. Jeste. Budo kodeks, onim kojim sam ja učen i svi mi koji se bavimo istočnjačkim borilačkim reštinama, znači ovako. Jedna od definicije jeste gde god na svetu da se nađeš kao majstor borilačkih veština, znao ili ne znao engleski, dovoljno je ili taj jezik zemlje domaćina, da se pojaviš gde dođu, na japansko se sala kaže dođu, poklonite i predstavite koste. Svaki klub će vam izaći u susret. Znači, to je neka naša federacija majstora borilačkih veština da i ovdje u Srbiji sada se pojavi iz bilo koje zemlje majstora i da se nađe na ulici, da dođe u bilo koju sportsku salu, gde je karate, judo, aikido, taekwondo, da se predstavi ko je šta je, da mi proverimo u registru i da vidimo da je on pripada i da je to što jeste, svi ćemo mu pomoći. Tako da ja uvek sam gledao i uvek već 34 godine nekad sam se bavio profesionalnom sportom, sada se bavim rekreativno, ali moje zvanje je moje zvanje. I šta krećem? Krećem da bi sebe zaštitio, a ne smijem da izazovem tuču. Krećem da sam treniram, ali tako da sve one s kojima imam sukob uvučem u sistem treninga da ih legalno nalupam. Kada su me pozvali bezbednjaci na razgovor, jer su se neki već žalili da su dobili batine, ja kažem, vidite ovako, po poveljama Ujedinjenih nacija i konvencijama imam pravo da se bavim sportom, je li tako? Ja da sam teniser, ponobio reket za tenis. Ja sam majstor borilačkih veština, mene to smiruje, radim na samokontroli, radim na disciplini, usavršavam svoje tehnike, ovo je samo odbrana, ovo nije napadački sport. I tu ih smirim. Tako da, onda su oni mene pitali, jel ti njih treniraš da oni prave probleme ovdje, obučavaš ih? Ja kažem, ne, slobodno stanite, gledajte šta radim. Bavim se samo treningom, samo odbranom. To je moj sport. Ja, i naravno, oni su već dobili kopiju moje fakultetske diplome na engleskom, da sam ja diplomirani sportski trener, da je to moj posao, u stvari osnovni. I tih 15 dana, bukvalno, pa i da kažemo, dnevno sam jedno od njih, troje, četvoro, dovodio ovamo u svoju sobu i preslišavao. Sticajem okolnosti, brzo sam u sobi uspostavio disciplinu, pa ćete vidjeti na jednoj od slika gdje oni sede za mnom za stolu, gdje me stavljaju na čelo stola i tada me oni prozivaju jednom reči na arapskom koja se zove Atris. Atris u prevodu znači najjači. Ja sam dosta razmišljao kako ću ja da se izborim sa svima njima. I onda ono, kroz sve što sam prošao u srpskim službama bezbednosti, kroz priča naših momaka koji su prošli razno razne zatvore i tako dalje, shvatio sam da jednostavno ovo je borba za život i smrt i moraš sebe fizički zaštitiš na razne načine. Tu prolazi određeno vreme, oni su već shvatili da sa mnom ne treba da se šale, međutim šta nastaje? Nastaje problem noću. Sobe ne smete da zaključavate, odnosno ne postoji ključ. I u noć se upada u sobe, jednim drugim Libijci preskaču u ogradu, upadaju ovamo kod Sirijaca. Ja sam bio u sektoru gdje su bili Sirijci, koji su jako korektni momci, mogu ti reći. Što se tiče Sirijaca, meni su Sirijci bili najbolji prijatelji u azilu. E sad, Libijci, naravno, oni Marokanci su uvek bili, čas su se tukli, čas su bili u nekom savezu, jer su jedni i drugi teški narkomani. Sirijci, ovi koji su, s kojima sam ja bio, oni su totalno ono pobornici radikalnog islama, znači nema pušenja, nema alkohola, nema droge. Ali su umjeli da preskače žicu iz svog sektora, da razvaljuju, da upadaju noću, da ti kradu stvari, novac koji imaš kod sebe, jel u azilu imaš tu neku kantinu gdje možeš kupiš cigare, neki sok.
noću upadaju. Sad šta sam ja uradio? Ja sam, pošto su dvospratni kreveti, i to ćete vidjeti na slikama, napravio svoj lični kavez kao instruktor borilačkih veština. Gore, s gornje platforme sam skinuo dušek da bi imao vizualni efekat. Pošto sam, i tačno sam izabrao da bukvalno kako su vrata ulaska od sobe ovako, ja gledam, svakog momenta mogu da imam pregled. Spavao sam dole, gore mi je žica. Da bi me neku toku noći kad spavam izbo, ja leđa mogu da okrenem ka onom metalnom delu od kontejnera, a on da, ne može fizički lako da mi izbode, mora da se sagne, mora da se iskrivi da bi došlo do mene. Samim tim stvara mi prostor da izvršimo sistem poluge, odnosno, što bi se reklo, taj MMA, zahvat, borba u parteru i tako dalje. Tako da, i o tome ste morali da razmišljate. I nakon incidenta koji sam imao sa libicima, pošto sam stvarno stekao dobre prijatelje među siricima koji su sa mnom bili, svaki put kad sam recimo išao da se tuširam ili da se brijem, jedan od sirijaca je stajao na ulaznim vratima kontejnera, a drugi je stajao na vratima od toaleta. Samim tim fizički da me zaštite dok se tuširam ili tako dalje, da ponovo ne bude napad. I sad šalu na stranu, mogu se da pohvaliti da su mi bili jednom reči telohranitelji. Momci perfektni. Jedan je Omar Šarif, a drugi je Jaser. I oni su mi ostali mnogo dobri prijatelji. Baš Omar Šarif, ko glumac. Da, Omar Šarif. Se zove i to ovaj manji na slici, manji sa bradom, on je Omar Šarif, a ovaj drugi je Jaser. Vidjet ćete ih kako sede sa mnom u Seizi pre početka treninga. Ali oni su stvarno trenirali, momci, sa mnom. Njih dvojica su mi bili dva najbolja prijatelja dok nas nisu razdvojili. Ponovo nas posle 15 dana, naravno. E sad, šta se dešava tu u Švehatu? Na teritoriji Evropske unije zabranjeno je, ne postoji poligraf. Da li vi pričate istinu ili ne? Ono što ste izjavili prvog dana u policiji, kada dođete da zahtevate azil, svake reči morate da se držite. Njihovi bezbednjaci su znali, recimo, da me saslušavaju u 9 ujutru. Dođe jedan bezbednjak. U 4 popodne dođe neki drugi bezbednjak. U 9 uveče dođe treći bezbednjak. Svaki put ponavljaš istu priču. I čekaju ti kvačicu. To jest, jednu reč da omaneš od onog što si izjavio. Pritom, moja izjava je bila na jedno 4, 5, 8 papira, ali detaljno precizan zašto zahtevam politički azil sa pratećom dokumentacijom. Dešavalo se da sprobode u 1, u 3 ujutru da im ponovo... Znači, to su velike psihološke igre. I austrijska policija, mogu ti reći, jako ozbiljno radi. Veliki su psiholozi, sve prate. Način ponašanja, gestikulaciju, način izražavanja. Uvek s njima ide i prevodilac i isključivo traže da se tada obraćaš na maternjem jeziku. Ne na engleskom, zato što neka reč engleskog jezika u kontekstu ozbiljne priče može imati dvosmisleno značenje. I jako su precizni. Mada ja sumnjam da je među tim bezbednjacima bilo opet ljudi s naših eks-prostora bivše Juge koji su jako dobro razumeli čemu ja pričam, ali to je ta psihološka igra koja traje danima. E, i kada oni procene, znači oni sagledavaju ceo taj azil i kada procene ko odgovara, ko ne odgovara, oni vas izvlače odatle, šalju vas ponovo u Traiskirhen. Vraćaju vas, znači, u Traiskirhen. U Traiskirhenu dobijate papire da ste u procesu dobijanja političkog azila i odatle vas raspoređuju u druge azilske centre. Meni je usledio Salzburg. Živeo sam u ulici Lassenstrasse 6A, 6A, odmah preko puta glavne železničke stanice u Salzburgu. To je hotel sa 2 zvezdice, danas je bilo 4 u sobi. To je već nešto sasvim... To je već Hyatt Regency. Da. U odnosu ono što si imao. Izvini, Vladimire, da ne zaboravimo, imao si vrlo opasne susrete sa čuvenom sektom, terorističkom ili kako već, Boko Haram. E, to se dešava upravo u Salzburgu. A, to je u Salzburgu. Da, dobro. Znači, sad, vi menjate 3 centra. Sve nas iz te grupe koji smo bili ne raspoređuju isti azilski centar. Neke šalju u Filah, neke ostavljaju tu. Jednostavno, oni su shvatili da mi funkcionišemo kao grupa i da se tu steklo prijateljstvo. I sve nas razbacuju drugi. Naravno, mi svi ostajemo nekako u kontaktu. Dobijamo brojeve telefona. Recimo, kako? Zašto smo dobili brojeve telefona? Da bi nas lakše pratili kad izađemo u grad i tako dalje po GPS-u. Onda dobijaš papir.
Ja sam imao tu belu legitimaciju azilsku koja označava da je meni sloboda kretanja unutar države Austrije slobodna. Neki su dobijali zelenu, a neki su, koja je ograničena samo recimo za grad Beč, ali to je sve od procene austrijske policije, neki su dobijali zelenu za određeno mesto, da iz Strajhskirhena on ne sme da priđe Beču koje je na 40 km. Znači, to je njihova procena. Ja sam imao tu belu njihovu legitimaciju koju ćeš te prikazati. Da. Ja sam mogu po celoj Austriji, recimo, da putujem kad dobijem vikend, izađem iz azila. Već ovamo u Salzburgu postoji socijalni radnik. Ti po ceo dan možeš da šetaš po Salzburgu. Imaš besplatne, dobiješ one kartice identifikacione i da možeš da posećuješ razne muzeje, Mozartovu kuću, ništa ne plaćaš, da obilaziš dvorce, da jednostavno u kulturi uživaš i da se prijaviš na razne kurseve. Ako želiš, slikarstvo, vajarstvo, sve ti je besplatno. Prevoz ti je besplatan. Ja sam to maksimalno koristio, pogotovo što kad sam izašao prvi put u Salzburg, odmah sam našao dođo. I tu se prijavio da trenam, imaš jednu sliku gde u Seizi sedim sa Tomasom koji je ispostavi se načelnik Salzburške policije u belom kimonu, sedimo zajedno, od koga sam dobio četvrti dan, koji naravno imao moj dosije ko sam šta sam, ali ja nisam znao da ću baš kod načelnika policije da završim u dođu. Jer ja čim sam video Aikido, ja sam došao ili sam želeo, ili jedino mene u tim momentima spašavao trening, sport. Da ostanem pribran, da ostanem svestan, da znam koji sam povodom. U takim momentima ti posustaješ, počinješ da se gubiš. Oko tebe 24 sata, dreka, narkomanija, alkoholizam, policija non stop nam dolazi u sobe jer su neki migranti već obili prodavnice, kradu, napali žene na ulici. Non stop imaš neku ludnicu. Ja sam izašao znači, u grad i obožavao sam stari deo Salzburga da upoznajem. Vraćam se i na mom spratu, ja sam bio u sobi 204, zatičem, znači celom dužinom hodnika i prozorima, zatičem šake crvene izlepljene ovako. Sa mnom u sobi je bio moj veliki drugi prijatelj iz Turske, Salama Karađi, u prevodu Karađa znači jelen. On je inače oficir turske vojske koji je učestvovao u pokušaju prevrata Erdogana na onom mostu čuvenom, pa je pobegao i zahtevao politički. Ja sam bio u zatvoru, pa iz turskog zatvora kao kapetan vojske uspeo da pobegne. Ja ga pitam šta je ovo. On je govorio i engleski i nemački. Inače, čovek diplomirani fizičar nuklearne fizike i radio je pri turskoj vojsci. I on meni kaže, ja sam sad ušao, Vladimir, neko je ovo izlupo i samo su vikali no hrišćan. Dobro. Sad oni su znali, pošto sam ja već jednog u toaletu preslišao, da kad dreknem, oni moraju u liniju da se postavi. Pa vidjet ćeš slike kako mi svi zajedno ručamo. Oni mene uvek stavljaju na čelo. Ili na to neko počasno mesto gde ja sedim. Ne dajmo ovde sebi na značaju. Sad neko ko ovo bude gledao, gledaj ga, bio je mangup, ovo ono. Ne. Jednostavno, to je njihova procena, gde ću ja sedeti. Ja sam uvijek tu negde na čelu, što kaže, imaju neko poštovanje. A opet to poštovanje si stekao ne na neki normalan civilizovan način, već na pesnice, jer drugačije nisi mogao. Ja ih postrojavam, ulazim od sobe do sobe, oni već skaču, šta je bilo, ja kažem, pokaži mi šake, gledam i tada dole u prizemlju hotela, pošto sam bio na drugom spratu, zatičem drogiranog pripadnika Boko Hara. To je inače teroristička organizacija koja deluje na prostoru Afrike, koji često otimaju žene, decu, pogotovo žene decu, devojčice i rade razna silovanja. On je već bio drogiran i ceo hotel je pod kamerama, ali ovaj deo gde je vešera i gde je za pranje veša, sušenje veša nije, bukvalno ga malo odgurnem ramenom da krene u tom smeru. I kako je ušao u taj vešeraj, sliku možete pokazati. Bio je šako plavu knockdown, nokautirao sam ga i tada sam ispao heroj. E, to je sad ono namazana policijska taktika, ono što se nauči. Pošto sam ja njega onesvestio i on je već bio i pijan i drogiran, prvo što sam uradio, ja sam prvi pozvao našeg socijalnog radnika, policiju i hitnu pomoć i prijavio da je čoveku naglo pozlilo, da je pao, ja sam tu svedok,
Odmah su oni došli, odmah mora se pravi zapisnik, šta se dogodilo. Naravno, on je bio već pod uticajem droge i ovog svega, tako da i to što mu je malo rašafljena vilica bila, to sam opravdao tako da je on ušao manit u taj deo, jer je već on, kad sam ja nailazio dole, kad sam ga zatikao, on je već bio pokazivao vid agresije svojim telom. Ja sam ga samo cimno da se pomeri tamo i kako su se vrata otvorila, tako je dobio terapiju adekvatno. I naravno, tada socijalni radnik dolaze mi se zahvali kako sam ja human čovek, kako ja ne gledam ljude po ovom, pa ja kažem da, kako da ne, on je pao, ja sam tu da pomognem, treba svakom pomoći, on je drogiran, došao pijan, da, Vladimire, to je njegov problem što se drogira i što pije, nije naš, ali ti si postupio po svim ovim, ja rekao, jesam, sve, evropska pravila, konvencije, sve. I to nije bilo jedino. To je jedan primjer koji sam slikao, čisto da imam za uspomenu. To je bila svakodnevnica. A nisi se plašio neke osvete, ipak su nije opasna organizacija. Ma ko, ti njih jednom kad nalupaš. Oni džada. Oni da krenu grupno. Oni su 24 sata pod uticajem narkotika i alkohola. A ovamo ćeš vidjeti slike gde se klanjaju, gde kao poštuju. Ima takih ljudi. I sada da razgraničimo ovo. Ima izuzetno kvalitetne ljude sam upoznao u tom azilu. Izuzetne jedne fine, ali bukvalno kažem, ima finih ljudi koji su stvarno otišli iz nekog razloga iz tih sredina. Ali većina je ovakvi. I taj deo se tu završava tako što dolazi januar mjesec 2021. i tad se ovdje poziva Dijana Hrkalović na one čuvene poligrafe, pa hoće biti uhapšena, neće biti uhapšena. Meni je naravno, dok sam u azilu, zabranjeno da se eksponiram, da dajem intervju i to sve. I mene tada pozove Ljuba sa Slavije Infa i pita da li bi ja dao intervju povodom Dijane Hrkalović. Hoću. Znam da ne smem. Ja dam taj intervju. To linkom, imate, da, pričam. Preko Skype-a. Skype-a, da. Naravno. Da. Kačim se na Wi-Fi azilskog centra, dajem, logično, njihova služba to evidentira. I ja tada Ljubi sa Slavija Infa dajem intervju. U međuvremenu zove me novinar Andrej Mlakar, naš zajednički prijatelj koji je tada radio na Nova S. Vlado, u Srbiji je haos, nastao je neke lažne policijske značke i tada ja Andreju dajem intervju, objašnjam da su to sindikalne značke koje nemaju veze sa ovim policijskim pravim značkama i bezbednosnih agencija, da su to falsifikati. Tada, posle mog intervjua koji je izašao i u Kuriru, samo Kurir tad nije potpisao mene, a Nova S jeste, 19. januara vlada Srbije po hitnoj uredbi zabranjuje korišćenje sindikalnih znački tih. Pazi, a ja pričam da se te značke dele od 2014. kad je Dijana Hrkalović postala sekretar UKP-a, jer ja sam tada vodio jedan od sindikata MUP-a. Ja od 2014. godine upozoravam da ne smeju se izdavati sindikalne značke, već obične članske karte. Mene niko nije slušao. E onda kad je to već bila frka, tada vlada Ana Brnabić donosi uredbu i bukvalno tada imaš kroz medije da posle tog 19. januar, kreće već naslovi, policija, ne znam, zaustavila ovog pevača, našla lažnu značku kod ovog kriminalca, našla lažnu značku. Faktički, taj moj intervju je naterao vladu Srbije u tom momentu i naravno onda u februaru pada ova grupa, ova čuvena. Ovo sa ovima sad ljudima što se sudi. I Belivuk i taj. Da. To je već 4. februar. A ja sam u tom periodu, kraj januara, mislim, po datumima možeš da vidiš i kad sam ja kad je Ljuba okačio taj intervju od Dijane Hrkalović na YouTube. Znači, to je taj kraj januara, početak februara i tada me zovu iz BFA i kažu da sam ja prekršio pravila azila. Ja kažem, jesam, i oni meni objašnjavaju da se moj status tu prekida. Korona i dalje vlada. Naravno, testovi, one gluposti. U tom momentu je razmišljeno da se priključujem Francuskoj legiji stranaca. Da odem u Marsej. Ali ne mogu da stignem do Pariza, jer su granice, svaka evropska država ima svoju kontrolu, ima ovo. Drugo, meni, oni kad vrate pasoš, godinu dana sam proveo u političkom azilu. Sada da ja iz Austrije, dok ja pređem, još par država, dođem do Francuske, svakom treba da pokažem, da li će me svaka policija pustiti, aha, znači sad iz azila ideš tamo, mislim, nikad nikom nije govorio, idem u Legiju stranaca, ne, idem u Pariz, ali je korona. I shvatam da ja ne mogu da dođem do Marseja,
I u tom momentu meni se javlja moj drugi prijatelj iz Osijeka, pita kako si, šta radiš, i ja tad puknem, pošto retko ko je znao gde se nalazim, i kažem to i to mi se izdešavalo, bla, bla, bla. On kaže daj mi mail. Ja mu dam mail, posle dva sata zove on mene, kaže si pogledao mail. Ja kažem nisam. Unutra, pozivno pismo za ulazak u Republiku Hrvatsku. Ugovor o radu za građevinsku firmu, ugovor o stanu, da imam obezbeđen stan i da krenem za Osijek. Meni ovamo ovo ističe, oni meni vraćaju pasoš i sad pravilo je da oni mene deportuju za Srbiju. U tom momentu meni ovde poternica, odnosno naredba za dovođenje, ajde da kažem tačnije, jer se nisam odazivao prekršenom sudu u Beogradu zbog onog što smo sedeli ispred Skupštine za vreme policijskog časa, kao opozicija tadašnja. Oni su se svi odazivali, ja se nisam odazvao i šta se dešava u tom momentu? Ne zato što se ja bojim zatvora, nego jednostavno zna se šta bi mi se u tom momentu dogodilo. Skraćen postupak, čim se pojaviš na granici, oni to odmah sprovode po skraćenom postupku, ti sudi i odmah ideš u pritvor. Sutra bi dobilo u novinama bivši pripadnik službe bezbednosti VS Start u tom momentu 40 godina, sam sebi isekao vene. Ćao, zdravo. Mislim, ja znam kako oni rade. I ja dolazim u Osijek. Ali, šta me spasilo? Drug moj iz Frankfurta dolazi po mene i on, tada BFA, garantuje svojim pasošem da on mene vodi kući. Da ću ja njegovim sredstvom, da neću da štetim državu Austriju. Jer država Austrija snosi trošak moje deportacije i oni uzimaju njegove podatke i mi krećemo. Filah, Ljubljana, dolazimo na granični prelaz između Slovenije i Hrvatske. Dajte ovo, dajte ono. E da, kad smo već iz Austrije prelazili u Sloveniju, policija me izdvaja sa strane. I tu se događa jedna neverovatna scena. Ovi moj drug kaže, a u šta je sad? Ja kažem, ne znam. Sad ćemo da vidimo, opušteno, budi smiren. Kaže, brate, najnormalnije pređemo. Uzeli su moj pasoš. Pogledali su i pitaju, izašao si tad godinu dana, gde si? Ja dajem, pošto sam dobio potvrdu da sam napustio politički azil i da idem kući od austrijskih vlasti, ja predajem slovenskom policajcu. On to gleda i samo kaže, stani sa strane. Pa, oj, šta će sada bude, ovo, ono. Kaže, daj bre, smiri se čoveče. Ne može. Kriminalci nismo, poternice, nemamo drogu, nemamo oružje, nemamo. Ja sam im zanimljiv, sačekaj, sad će neko da izađe. I upravo u tom momentu izlazi njihov bezbednjak slovenački. I ovim putem ja njega pozdravljam ako ovo gleda. Prilazi čovek i dešava se ta scena. Ti si Vladimir Savić? Ja kažem da, ja sam. E, svaka ti čast, kolega. Pratim te odavno na Facebooku šta radiš i kako se boriš u svojoj državi. Bio si u azilu? Ja kažem, jesam, i prekinuli mi. Pa gde ćeš sada? Ja kažem, ja odoh kući. Ja mu govorim da idem za Srbiju. Neću mu kažem da ću ostati u Hrvatskoj. Kaže on, a jel bi pokušao kod nas? Ja kažem ne, zato što ako u jednoj zemlji po zakonu Evropske unije zahtevaš azil, teško da će ti druga dati kad ti jedna prekine. I on kaže, lepo si upoznat sa zakonima Evropske unije. Kažem, jesmo mi kolegi ili nismo? I on kaže, imaš puno pozdrava od kolega iz IPA Slovenija. Ja kažem, hvala, pozdravi kolega ostale. Kaže, svaka ti čast, redovno pratimo te na Facebooku. Ja reku, prijatno. I mi sad krećemo, ulazimo onda i naravno hrvatski policajac gleda, moj prijatelj tada daje svoja dokumenta, kaže, vi možete samo 12 sati da se zadržite u tranzitu, nemate ovo. Ja dajem pozivno pismo, kaže, on gleda papire, gleda ono. Iz azila dolazite da radite u Hrvatsku? Kaže, su to ovo legalni vaši papiri? Kaže, jeste. Dobrodošli u Republiku Hrvatsku i mi pravac Osijek. Tu me u mestu Čepin, pored Osijeka, dočekuje moj drug koji mi je pronašao stan, Hrvat, koji mi je obezbedio posao, znači pomoćni radnik na građevini ili u tom momentu i Osijek zatvoren, ugostiteljstvo ne radi, ništa ne radi, korona je, koji me smešta i koji mi ta u tom momentu daje 150.000 kuna, to je u tom momentu bilo 150 evra da imam kod sebe. Da. I smeštaju me u ulicu Bartula Kašića 20 pored policijske uprave Osijek preko puta glavnog kolodvora. I ja tu krećem da radim najteže fizičke poslove i u međuvremenu usavršavam keramiku jer sam shvatio da ako želim da se nastavim da se bavim svojim osnovnim poslom, moram da imam kurs za keramičara. I tako ja u Hrvatskoj, u Osijeku sam naučio da radim italijansku, špansku keramiku,
da radim razne te umetničke delove. Ovo možemo da shvatimo i kao reklamu. Pa, ako ima da, naravno. Ovo je reklama da ja stvarno sam izučio keramiku, jako dobro da radim. Ljudi su mi maksimalno pomogli. Tu su i molersko-fasadarski poslovi od Osijeka, Vukovara i tako dalje. Nijedan jedini problem ja u Osijeku doživio nisam. Svi su znali da sam ja Vladimir Savić, svi su znali ko sam, da sam srpski bezbednjak. Niko mi je ružnu reč nije uputio, oni su ljudi dolazili sa mnom, pozivali mi na kave, ne na kafu. Dobro. Družili se, kada sam ulazio u policijsku upravu Osijek, to je jedna jako isto lepa zanimljiva stvar, jeste da sad ono čekaš u redu korona 2-3 metra, čuješ tamo policajca koji radi na upravnim poslovima, kaže, kolega, vi s druge strane. Ništa. I kad sam se odjavljivo isto iz Hrvatske, kad je ovdje već sve bilo raščinjeno, kad je Vučić kroz svoja obraćanja televiziji ponovio sve one reči koje sam ja ponavljao mnogo pre toga, tada je stiglo dopis mom advokatu da protiv mene je sve obustavljeno i da mogu da dođem. I tad sam preko graničnog prelaza Bajakovo ušao u Republiku Srbiju, došao ovdje i začekao me jedan opšti haos, izdaje opozicije na sve strane, kombinacije, raspad Saveza za Srbiju i svega ostalog. I onda odlučujem da ugasim taj pokret, jer moji prijatelji koji su bili sa mnom u pokretu za bezbednu Srbiju, to ono, kada nema mačke, miševi, kolo vode, u tom momentu su učlanjivali u razne političke stranke, u SSP, u Dveri, meni su pričali jednu priču, ja nisam imao realnu sliku šta se dešava u Srbiji. Ovdje sam vidio da se Đilas izmirio sa PSG-om, za koga je rekao nikad se nećemo izmiriti, jer su izdali bojkot, izašli na izbore. Sada je onog Pavla Grbovića, nesretnika, to mu je najveći politički uspjeh, uveo u Skupštinu iz 11. puta. Vidio sam šta se dešava, ugasio pokret i rekao sad samostalno deluje. Izvini, samo ovo da, zbog gledalaca. U Hrvatskoj si fino zarađivao, radio u Osijeku, okej. Okay. Imao život, realno. Izlazio u kafiće, normalno se družio s ljudima. Jeste, imao sam i devojku, jer sam ja bio već razveden čovjek. Ali meni su majka i deca ovdje bili. Ja godinu dana ih nisam vidio. Meni je majka umrla u najtežim mogućim mukama. Svi ti moji prijatelji iz politike, i Dragan Đilas, i Boško Obradović, i svi ti veliki lideri. Kad si se vratio? Dok sam bio tamo gde sam, niko me finansijski nije pomogao, niko mi 100 evra nije poslao, slali su mi ljudi koji su saznavali da sam tamo obični ljudi, koji su zbog mene se učlanjivali u nekim političkim strankama, pa kad sam ja sve ovo javno progovorio, ti ljudi su se od mene distancirali kad sam progovorio i napao direktno te iste lidere opozicije. Moja majka je živjela u našoj nezavršenoj kući, u teškim uslovima. Niko se nije setio da ode da obiđe moju majku i da pita, koja je živjela gore na Avali, u kakvim uslovima živi teško bolesna žena. Niko mi decu pogledao nije, koji su školarci, i taj veliki humanista Đilas. Nikad niko nije došao do za tih godinu dana. I onda je mene majka pitala, kad me prvi put vidjela posle godinu dana, ja sam 8. jula 2021. ušao u Srbiju i odmah otišao da vidim majku, pitala me, a gde su ti sine svi oni prijatelji? Meni niko nije došao da me vidi kako si, niti da pita, niti išta. Tu sam se rasplakao. To me mnogo emotivno pogodilo, jer ja sam, rizikujući zbog te opozicije, ušao u sukob sa vrhom države, razbio sve. Kad niko nije smeo da priča, ja sam pričao i na uličnim protestima, i intervjue dao. Oni su svi kalkulisali i kurvali se. Bio sam taj koji uvijek sve smeo i guro dalje. Niko od njih se nije setio, ni moje majke, ni moja dva deteta koje imam. I tad sam odlučio da ću samostalno delovati, da ću svima i ovima, kako ovima na vlasti, ali više ja sa vlastima nemam ništa. Ja sad imam s onima s kojima sam bio, jer da oni nisu ovakvi, ova vlast ne bi bila. I onda sam odlučio ću svima i majku i oca po srpskom. Samostalno delovanje, nemam stranku. Čuo sam ja da ćeš ti još da se angažuješ politički, ali nećemo sada o tome, to ćemo u sljedećoj emisiji. Nego, ajde da gledamo stvari s pozitivne strane. Evo, ja predlažem, bar nikom nisi dužan. Je li tako? Može i tako da se gleda. Ja nikom nisam dužan, naravno ljudi svašta spinuju, ljudi svašta govore. Imaš deo ljudi koji ti na Facebooku pod imenom i prezimenom tapše, bravo, tako je, a onda sa lažnog profila nakon gostovanja u nekoj emisiji tamo lupa neke gluposti jer mora... Sve što radi botovi SNS-a radi botovi opozicije, da se razumemo, ista je to škola. Jer oni svi prolaze kurs takozvanog NLP-a. Hoćemo o tome? Pa naravno. Neurolingvističko programiranje,
Ali to je približno, ovako, gledaocima da kažemo, spomenuo si Facebook, društvene mreže. Spinovanje. Vrlo si aktivan, imam nekoliko još tema do kraja emisije, ali ajde, sam si počeo. Tu je vezana priča kako Soroš i obaveštene službe razne finansiraju partije i hoćemo do NLP-a. Da bi prošli, da bi dobili licencu za NLP, vi obično odlazite u London. Tamo vas dočekuje MI6. To je prvo kako da naravno naučite profesionalno da lažete. Kako da vi prvo lažeš samog sebe, to je definicija NLP i ko ne veruje, ukucajte NLP, šta znači, poštovani gledalci, pa proverite. A onda kako, to je način izražavanja komunikacije i sa drugim ljudima. Znači, profesionalno trenirani lažovi. Lapsuse u javnim nastupima prave ljudi koji iskreno govore. Profesionalno utrenirani lažov koji je prošao kurs NLP-a, on to neće. A prošli su ga lideri opozicije. Ja znam kad je Dragan Đilas ovde na Vračaru slao svoje predstavnike i lidere opštinskih odbora na kurs kod Tatjane Vojtehovski, koji je jedna od trenera za NLP. Među tim poznicima... Ona je postala ekspert. Jeste, u istu Londonu. Među tim Đilasovim funkcionerima je moja bivša supruga koja mu vodi odbor na Rakovici, koja je isto prošla to profesionalno ponašanje pred kamerama, te treninge, šta su ključne reči, kako se javnosti obraćaš, koje su to gestikulacije u javnosti koje moraš da paziš, kako se ponašaš, pokret ruku... To je čitava jedna nauka, gde se dobro utreniraju kako u javnosti se ponašaš. Ja i kad govorim, ja napravim neki lapsus, jer dosta stvari imam da kažem, a uvek je malo vremena. I nisam prošao NLP, iako znam šta je NLP. Ja sam NLP prošao, to sad nije zvalo NLP, kroz obuku na UInfo kanalu službe bezbednosti. A ovo je sada, oni svi prolaze. Tanja Vojtehovski je tvoja drugarica sa UInfo kanala. Tanju Vojtehovski je služba dovela na UInfo kanal sa televizije Novi Sad Plus. Tu je bila Sanja Marinković, tu je bila mala Aneta Lazić, čerka ove Snežane Savić i ovog Lazića, scenariste, pisca. Da, da, da. Znači, i još je tu bilo mnogo poznatiji. Zanimljiva ste vi ekipa sa tog UInfo kanala, kako ne? Pa kako nismo? Kad biste se skupili, bio bi to jak medij. Ali da se vratimo na ono, čitajući neke tvoje postove, na ovu priču se nastavlja i priča šta ti znaš o tome kako Soroš i obaveštene službe finansijski pomažu partije. Ajmo ovako, poštovani građani, evo, sad ću se obratim građanima, ne bi tebi lično. Niko od ovih koji su plaćeni od strane Rothschilda, Rockefellera, Soroša, kroz razne te NVO organizacije, ljudska prava, zeleni i tako dalje, i samog Vučića, nisu traženi od strane njih, nego oni idu na njihova vrata, kucaju, podnose razne zahteve, pišu, mi smo ti i ti, želimo, da li bi vi nas donirali? Ja ne kucam ni na čija vrata. A evo koliko se medijski eksponiram. Vučić još nijednom nije rekao, e, čekaj bre, što ona i tamo priča, daj zove ga ovamo da se dogovorimo. Jer svaki čovjek ima cenu u životu, da se ne lažemo. Svako ima svoju cenu. Nečija je cena niska, nečija je visoka, ali svi imamo svoju cenu. Pa kad Vučić tako kupuje, kako mene do sad nije kupio, što nije rekao ovim savjetnicima, daj šta ona i tamo priča, daj dovedi ga ovamo za sto. Da se dogovorimo. Mogu da se dogovori sa Đilasom, može da laže ovog, može da laže onog, može ovom da učini ovo, što meni ne učini. Što mene, recimo, Soroš ne finansira. Nisam mu interesantan. Ja sam pripadnik Srpske službe bezbednosti. Nisam aktivan, ali sam pripadnik Srpske službe, onom koje je Srbiji narod na prvo mesto. A ovi, prodane duše, pa evo Gabriel Escobar šta radi, pa evo ga Christopher Hill šta radi, pa svi opozicionari im trče na vrata i svi srećeni kad se s njima slikaju. A evo iz Evropske unije. Oni trče za njima. A ne zovu ovi njih, dođite vi ovamo, vi ste nam interesantni i to. Oni njih procenjuju i gledaju na šta su slabi. A svi su oni slabi na novac. Svi, pre ili kasnije. Ili ih imaju u fioci za neka krivična dela i te mućke Mauricijus i te priče oko računa. Ucenjen političar jedin ima perspektivu. I profesionalni lažov. I profesionalni lažov, ako je prošao obuku. NLP su svi prošli, evo ja da ti kažem. I ovi desničari i levičari i ovi što se kunu monarhisti i ovi što su... kao ozbiljna levica i demokrati, svi su prošli NLP treninge.
I isto kao i tvoje kolege sa N1 koji su trenirani po NLP standardu, što sam lično iskusio gostovajući kod njihove emisije gde su me skratili za 4,5 minuta. Da, a misliš da ovi Informeru nisu prošli to? Pa sigurno da jesu. Pa, ali, beba ali, to zove drugačije. Pa dobro, ali što se tiče tog NLP-a, gde oni to prikrivaju kroz nevladine organizacije, da bi ljudi sebe bolje prezentovali kada pošalješ CV u nekoj stranoj kompaniji da se bolje predstaviš. Ja sam to i to. Ko hoće da razume ko sam, shvatit će me u dve rečenice. Ko neće? Mogu ja pričam priču za laku noć. Veliku pažnju na društvenim mrežama izazvali nekoliko tvojih tekstova na temu kako nas masovno prisluškuju. To bi zbog gledalaca bila jako dobra tema. Pa to sam ja već rekao. Evo primjer imaš. Kad je hapšena grupa Belivuk, poslata su dva inspektora službe za borbu protiv organizovanog kriminala u Belivukov stan da ga pretresaju. To su mediji preneli. Znači, pričamo o mediji šta su preneli. Prilikom pretresa stana pronašli su pištolj i novac. U stanu su se dogovarali da li da diraju, ne, onda je ovaj jedan od njih, kako mediji prenose, izjavio, ma daj, nemoj, pusti, dovoljno mu je i ovo. I taj novac i pištolj je ostao u tom stanu. Oni su izašli, znači nisu uzeli ni novac ni pištolj, ali su izašli. Jer da su to uzeli, to bi prikazali kao dokaz na sudu protiv sada okrivljenog, tada osumnjičenog. Kako se to desilo? Najlakše danas prisluškivanje ljudi. Nije više mobilni telefon. Jeste. Prisluškuju se mobilni telefoni. Pa evo i prekjuče, juče, kad je bila zakazana sednica za skupštinu, napisao sam post. Ako danas imate smetnje na Viberu, WhatsAppu i tako dalje, služba je povećala aktivnost. Tako da, molim, sačekajte gužve, bit ćete preusmereni na prvog slobodnog operatera. Vreme čekanja je duže od 2 minuta. Ironično sam rekao šta rade i normalno se očekivale velike demonstracije ispred skupštine najavljene i služba je već krenula da vidi šta ko piše. Danas, kako se ljudi legalno prisluškuje putem uređaja za internet i kablovsku televiziju. Najjednostavnije i najlakše. Tako je bio ozvučeni stan Veljka Belivuka. Naravno, jer uređaj je postavljen u stanu. Ti sad kad uvodiš kablovsku televiziju, ti vidiš da ti dolazi radnik u uniformi koji ti tu povezuje kablove, postavlja Wi-Fi, postavlja onaj receiver za kablovsku, unutra ti stoji određeni čipovi. Dovoljno je da nema čip, da je putem kanala tog kablovskog provučen taj optički kabel gdje je jednostavno služba. U svakom ovom operateru, Telekom, VIP, odnosno A1 i sada Jetel, postoje posebne sobe koje koriste pripadnici službe bezbednosti. Njima je to omogućeno. Znači, nema potrebe više, ne znam ovo, sve, to je legalno prisluškivanje. Sad kaže, ali ja se ilegalno prisluškujem. Ne, druže, ti kad si potpisao ugovor o uvođenju kablovske televizije, interneta, ti si već potpisao da te legalno prisluškuju. Tako se ljudi danas masovno prisluškuju. Putujem kablovski, ti ćeš baš da vidiš. Uvek su tehničari neupadljivi ljudi koji vrše upravo postavljanje uređaja za tajno snimanje praćenja su neupadljivi ljudi, obično onako majstori koji ulaze, ti ne znaš ko je tehničar. On jeste, on je ta firma, on će ti pokazati papire i sve, kao što sam ti ja pokazivao legitimaciju novinarstva. Dobro, on zna i posao, on mi prikači to. Naravno, to je tehnička služba, obaveštena agencija. Ja imam dva operatera u stanu. Imam i ja. Tako da su mene sa svih strana. Ali pazi, mene služba više nema razloga da prisluškuje. I dok da me drži na merama. Prosto grado što ja njima sve u medijima kažem ili napišem na Facebooku, skratim im postupak da samo ono kopiraju, copy paste i stave u moj dosije. Kao što sam ja nekada radio, samo ja sam radio na Olimpiji. Da. A još malo i petim u kecu. Da te citiram sa iz tvojih postova na Facebooku, recimo. A da, pre toga, ti ja obično komuniciramo preko Vibera. Da. Vibera. Jesmo bezbedni ili ti ja nema šta da krijem? No što bre, pa dobro je dok te služba prati. Tako je. E, pa to, bravo! Citati, Vladimir Savić, 2.znaci navoda. Nije problem kad te prati služba, već družba. Mnoge je služba zaštitila slanjem u zatvor, a neki će stradati u tom slučaju kao Slavko Ćuruvija. Ajde da krenemo od ovog prvog. Nije problem kad te prati služba. Ovo su problem je kad te prati družba. Tako je. Pa evo, znači, to je dokazano već u praksi. Ajmo ovako, stvarno mene zanimaju komentari, niti ja čitam one komentare ispod emisija, bilo gdje da gostujem, jer ljudi su danas puni frustracije, misle da sve znaju, lupaju razne gluposti i stvarno, ja kažem, ja na to ne obraćam pažnju. I ovo na početku emisije što si spomenuo, ja to, ni mene nije ni zanimalo. Možda je interesantno. Šta se dešava?
služba kad te prati, ti kad si na merama, ti si faktički zaštićen. Sediš, recimo ovaj restoran, ja i ti pijemo kafu, ti si na merama tajnog praćenja i nadzora. Agenti su u blizini. Ja odlazim i oni primete da se tebi, da li će te neko napasti, da li ovo, služba mora da odreaguje, da te u tom momentu zaštiti. Ne. Da li će te indirektno zaštititi ili direktno, to je sad stvar procene. Ali će te zaštititi, jer te prate zbog nečeg bitnijeg. Dešavalo se kroz praksu da lica koja su praćena tajno snimana u onom vremenu Miloševića i nastradaju. Ali nije dokazano da su nastradali od službe. Čak i ovaj proces ubistva Slavka Ćuruvije, koji se nažalost toliko dugo vodi, i dalje Milan, ovaj načelnik službe, Milan, u to vrijeme Milan, zaboravio sam mu prezime, Radonjić čini mi se. Radonjić. I ovaj drugi, Romić. Da. Oni su i dalje osumnjičeni, ali mi konkretno Ratko Romić, mi i ne mogu i dalje da im dokažu da je služba direktno učestvovala. Dokazano je da je služba njega pratila, ali nije dokazano da su izvršioci ljudi iz službe. I to je najveći problem što ne može da se dokaže. I imaš taj sad problem. Obično kad te prati družba, znači pratite služba, ali pratite i družba. A družba u družbi su većinom bivši pripadnici službi koji su otišli s one strane zakona. Aha. I koji rade za određenu političku stranku vetar da bi došli na vlast. I sada, nekada družba ranije snimi da si pod nadzorom službe i onda čekaju kad će služba da se odmakne da bi družba reagovala. Mm-hmm. Razumeš? Jer retko ko danas koga prati, a da nije imao iskustva iz službe. Ali opet kažem, ako te stvarno služba prati, nije. Služba je recimo mnoge spasila time što ih je hapsila i držala dugogodišnju zatvor, pa su danas i dan danas neki živi, kao i neke osobe iz onog čuvenog filma Vidimo su učitelji. Da sad ne preciziramo imena. Da. Ali se dešavalo i da neke ostrele, ali to je opet se radi procena, ali se to radi u saradnji sa delom družbe. Jer služba uvek je izlazi čistih ruku. Mada i ni svojom deo javnosti neće se složiti, danas su stručnjaci svi, razumeju se i u vojsku i politiku. Pa ti si mi rekao malo pre, dok smo sedeli pre emisije, da se pojavio negde neki komentar gde su rekli ovaj nije bio bre pripadnik nijedne službe, bio je samo godinu dana u vojsci. Ma super, nek tako i misle. Ali problem, kad im izađemo ovako sa dokazima, oni moraju da izmišljaju, oni moraju da lažu, jer ljudi, kad im iznosiš istinu, mnogi ljudi neće da je prihvate. I kad imaš milion materijalnih dokaza, ma daj šta taj baljezga, ovaj, onaj, drž, ne daj. Ali to je današnja Srbija. Sluđena, zaluđena. I ko zna kad ćemo se mi oporaviti. Od svega ovog ludila, dnevno političkog, socijalnog, egzistencijalnog. Da. Aj kad smo kod naših kafa, ja ti pričam pre neki dan kako smo, imao sam problem dok sam produžavao ličnu kartu, te ne mogu da mi nađu, ulica promenila ime, ti kažeš, e, o tome bi mogli da pričamo i u emisiji Nova organizacija policije u Beogradu. Zašto sam ja imao problem da moram da idem u katastar? Promjena ulice, pa moraš iz katastra da izvadiš potvrdu. To je novih 15 dana malo. Evo ovako, imamo jednu stvar. Još dok sam vodio sindikat policije. Dobro. Jedan od sindikata, vodio sam ih 9. Mi smo se zalagali da naši građani zbog efikasnosti rada lokalne samouprave, kao i svugde u svetu, lična dokumenta vade u opštinama gde bi postojao šalter koji je sistemom povezan sa policijskom stanicom radi provera da li lice ima potragu ili nema. Ali da se lična karta, pasoš, vozački i saobraćajni izdaju na šalterima, pogotovo sad kad su ukinute ove opštinske overe, ostali su prazni šalteri. Jer tamo gde ti je knjiga, matična knjiga rođenih, knjiga umrlih, knjiga venčanih, izvod iz matične knjige rođenih, sve ti je tu. Pa na to mjesto i treba da vadiš dokumenta. Naravno, to se evidentira u službi. I radnik službe treba da radi na šalteru u opštini. Da se našim građanima omoguće. Zna se ko dolazi u policijsku stanicu. Dolaze oni koje služba poziva ili koje dovodi. A ne da ti građane maltretiraš. Trči u opštinu, izvadi ovamo papir, opština na jednom kraju, policijska stanica na drugom. Alo, drugo, načelnik policijske uprave za grad Beograd kao metropola ili Novog Sada ili Niša, Kragujevca, 4 najveća grada. Mi smo tada predlagali da sistem
naših gradova bude kao u Njujorku, da načelnik policijske uprave odgovara gradonačelniku direktno, nema on šta sa ministrom. Bezbednostna politika grada Beograda vodi je Skupština grada Beograda. Nebitno ko je gradonačelnik, njega biraju građani. Da li se izbori kradu? Kradu se. Kako ćete zaštititi masovnim izlaskom na ulice kod RIK-a ili GIK-a? To se nikad nije dokazalo. Ali šta hoću da kažem? E, tako se vodi. Njujork, najveći čin načelnika policijske stanice u Njujorku je kapetan, koji direktno odgovara gradonačelniku. Veza između gradonačelnika i načelnika policijske stanice grada Njujorka, koji je tri Srbije, je komesar za bezbednost. I to su tri osobe koje vode. Ovo kod nas, ovo, desilo se pucanje, ne znam, u Mirijevu, eto ga ministar unutrašnjih poslova cele Srbije, izlazi on da baljezga o nečem. Pa ne treba on, to je načelnik policijske uprave, tu je PR za odnose sa javnošću ispred policijske uprave za grad Beograd i načelnik stanice, koji je dužan da izjavi dana tog i tog, dogodilo se to i to. Molim medije da sačekaju, zadalje ćete biti informisani u skladu sa zakonom o javnom značaju, o javnom interesu, istraga je u toku, tačka zdravo. A ne da mi se pojavljuje politička ličnost u vidu ministra, da, koji je tu politički kadar, a nema veze s poslom. E, zato smo ovdje, zato imamo više novinskih istraga nego što imamo policijskih istraga. I ovo što su uveli tužilačku istragu, samo je policiji su vezane ruke. Tužilac koji nikad u službi nije radio, koji slepo tumači zakon, nama se ovo i dešava. Onda narod i dan danas pljuje službu. Ja kažem, služba, ok, ima svojih grešaka. Cela služba ima grešak, ali nije za sve kriva. Vi, gospod, imate danas tužilačku istragu koja je katastrofalna. Tužilac vodi iz kabineta. Bilo je predviđeno da tužilac, svaki zamjenik tužioca, sedi u policijskoj stranici ili u policijskoj upravi za grad Beograd. Da mi kad lišimo lice slobode za izvršenje nekog teškog krivičnog dela, istog momenta proceni ima li dokaze ili nema, ili nasilja u porodici ili već šta. I samim tim izlazimo pred sudiju. Ne, oni dalje gospoda sede tamo u tužilaštvu i mi onda radimo transport, pa to trošku gorivo ide o trošku građana, pa čekamo šta će tužilac da mi kaže, pa ja tužioca kada imam privedeno lice, on mu određuje mu 48 sati, treba mi njegova saglasnost, jednog zateknem ko švalerke na adresi, izlazi mi u gaćama, mi potpiše zapisnik, drugu zatičem na splavu u toku dežurstva, recimo noćna smena, četvrtog zatičem na nekoj slavi, petog jurim, treba da sedi u tužilaštvu u Beogradu, on je već u Lazarevcu, ja odatle moram da trčim, moram da uklopim vreme da u roku od 4 sata rešimo sa privedenim da li ga puštamo ili ne, ako sve u 4 sata moraš da ga saslušaš, konsultuješ tužioca, odradiš sve. E, to je Srbija danas. Hoćete tužilačku istragu? Evo vam tužilačka istraga. Da. Pa se slikajte. Da li si ti sada nama rekao da jedan operativac koji radi 20 godina, poznaje ovaj grad u prste, profesionalac, zna svoj policijski posao, kad treba da nešto uradi, on mora da okrene nekog žutokljunca koji je juče postao tužilac i tu je postavljen iz svoje partije i ne zna... Ama Nešo, meni je bilo zabranjeno, upravo to što pričaš, da sam zamjenika tužioca, znači imam privedeno lice za posjedovanje narkotika, zatičem koji izlazi ispred mene sa jednog beogradskog splava sa belilom ovde od crte. Ja i ti si u haosu, taj određuje pritvor. To je bilo pre jedno... Dobro. Slagaću. Pazi, ja sam 2017. bacio značku. 1. marta 2017. recimo, ovo je 15. 14. Da. Ili 16. Pazi, sad mi već mi datume brljaju. Ali bolje nije sigurno. Ali, on koji ima ovdje, umjesto njega da uhapsim, meni došlo, kažemo, ovom idi kući. Pa onaj zamjenik, bre, koji... To je jedan poznati beogradski splav bio. Da ja zovem tužioče, desite da mi potpišete naredbu. Trebali smo da radimo pretres, tamo treba nam naredba. On izlazi ono belo ovdje, tačno vidim red i onog na belom. A ja ovog uhapsio. Pa kakva razlika između vas dvojice? To kažem ti kad je taj period bio. Ne mogu da se setim imena tog zamjenika tužioca, jer bi rekao ja javno, ja nemam problem. Ne mogu da se setim, mnogo je tih brljotina bilo. Već si mi dao tri ideje za sljedeću emisiju o čemu ćemo da pričamo. E, do sadići ljudima, nemoj, molim neka, te. Hejtove će mi još više na društvenim mrežama. Mene inače mnogo zanima njihovo mišljenje. Dobro. Kao što je zanimalo i pokojnog generala Jovu Kapičića koga sam poznavao. Ali to je tema za sljedeći put. Kako ne? Ovo je četvrta tema. Nemoj, do sadit ćemo, molim te. Nećemo, Vladimire, dogod imaš tako veliku gledanost, ja gledam, ljudi se javljaju i meni privatno. Ma to je više hejtovanje.
Ništa, Vladimire, hvala ti. Ova priča se svakako nastavlja. Hvala i tebi na pozivu. A vi ostanite, hvala što nas pratite i ostanite uz vaš kanal Fighter.